Pa nisam hteo svojim odgovorom da skraćujem vreme Mariniki Tepić, a ostao sam dužan odgovor gledaocu koji je pitao, koji je rekao da su mediji odgovorni, ne znam, za stanje u ne znam čemu, što se vodi ovakva politika, što nema možda promena i to. Čisto da kažem, pomenuo sam tada da onaj ko upravlja medijima, odnosno onaj ko može da odluči koliko će oglasa da ide u koji mediji, taj upravlja većinom medija. A pričao sam pre neki dan ovde sa koleginicom Ljiljanom Stanišić da smo mi imali, odnosno još imamo taj problem, da firme koje su povezane sa državom, odnosno na neki način državne firme, izbegavaju Kurir u oglašavanju, iako u tome nema nikakve tržišne logike. Dakle, povoljan oglasni prostor, najčitanije novine, ali iz nekih razloga, zato što ne pišete ono kako se to nekome sviđa, vas izbegavaju. S tim problemima se sreće još nekoliko redakcija, dakle, pod stalnim ste finansijskim pritiskom i onda ne možete baš da govorite o tržišnoj utakmici koja je jednaka za sve. Dakle, nije tajna da postoje podobni i nepodobni mediji. To je sve što ću za sada reći. Dakle, uvek ima neko ko pokušava da upravlja medijima i oni mediji koji se odupiru tome. A tih medija nema mnogo jer treba nekako i osjećati se jakim, biti jak da se oduprete tome, a uvek je onaj ko upravlja državom najjači. Ali, da stanemo s ovom temom politike, jutro smo se bavili uglavnom politikom i sad nam treba nešto da malo razbistrimo glavu. Opterećeni smo mnogo tim stvarima, gužve su velike u gradu, opterećeni smo ritmom života, svima nam treba jedna psihoterapija. E, upravo sa mnom u ovom delu emisije psihoterapeut ili psihoterapeutkinja Dunja Vesić. Dunja, dobrodošla. Hvala uz jutarnju kafu sa Kurirom. Pa evo, ja sam počeo ovaj uvod, ljudi su opterećeni, kažem, svim i svačim, a danas nije baš, ajde da kažemo, nije ni neuobičajeno da ljudi idu kod psihoterapeuta, ali je to možda počelo da se otvara onako u javnosti skoro, u skorije vreme. Ajde da kažemo, u čemu su prednosti psihoterapije ili zašto psihoterapija? Jer uglavnom kada ljudi odu, recimo kada imaju tako nekih problema, odu u dom zdravlja, upute ih kod psihijatra, psihijatar obično prepiše neke lekove, hemija odradi šta odradi, a kad završi hemija, onda se ponovo u manjoj ili većoj meri susrećemo sa istim problemima. Tako je, zato što nije rešen koren. I to je, evo, baš mi je bilo zanimljivo pre nego što smo se uključili, ne znam ko je rekao, kome je potrebno, svima nam je potrebna psihoterapija, evo, odakle ćemo da krenemo, ko je prvi. Jeste, svi u studiju su se požalili na neke svoje probleme. I to se uglavnom događa, gde god dođemo, a ti se baviš psihoterapijom, evo i taksista, baviš se terapijom, meni treba jedna terapija, evo ja od jutros radim, ne mogu nigde da stignem, svi kasne, ja i tako dalje. To je prosto normalno. Svi se negde pronalaze, svi imaju neku svoju temu ili nešto zbog čega misle da bi trebali da porade na nečemu. I to u stvari negde opovrgava onu tezu da ljudi ne žele da rade na sebi, da se plaše toga jer svi su vrlo otvoreni. Jao, da li bi mogo možda ovu moju drugaricu ili sestru ili brata? E, znaš, imam nekog... Ali malo je to nekada, da li se varam, ili ja mislim da je to nekada bila nekako tabu tema. Ako biste rekli da idete kod psihoterapeuta, ljudi bi rekli, pa tebi s tobom nešto nije u redu. To smo mi gledali u američkim filmovima. Ja sam skoro napisala jedan tekst, u stvari na nagovor prijatelja. Meni nije palo na pamet, jer sam opet dugo godina u terapiji i privatno i poslovno u kontaktu sa takvim ljudima i nisam mislila o tome kao nekoj tabu temi. Međutim, pričala sam nešto s prijateljima i mi su rekli, trebalo bi da pišeš malo o tome na sajtu i na stranici. Prosto ljudi se plaše, njih je sramota. Ja sam onda počela ponovo da razmišljam o tome i pisala sam nešto o tome na koji način mi u stvari posmatramo na naše lične probleme, što je ono zbog čega nas je sramota. U stvari, da li je nas sramota toga što smo uplašeni, što smo tužni, čega nas je sramota u stvari. To verovatno potiče od
onoga idemo kod psihijatra, psihijatra nam je prepisao lekove i treba idem u ludnicu. I to je nekako, to je to. Kao to znači da idem kod nekog stručnog lica. Tako da je to potpuno, čini mi se danas postoji sve manje straha od toga i da vam kažem, ljudi dolaze na terapiju, ali dolaze tajno. I te kako dolaze, samo što većina ili nije nikom rekla ili znaju možda jedan ili do dva čoveka u okruženju. Ali dobro, nije to više, da kažemo, nije strašno. Ja znam dosta ljudi, dosta mojih kolega koji idu na psihoterapiju. Dakle, ima neki problem čovek, reši ga za neko vreme. Nije to ni priča koja se sada, ne znam, pa znate, krije i skriva. Pa evo, ako pričamo o tome kome je potrebna psihoterapija, nekako smo, to je prva tema nekako, dakle se kreće. Kome to treba? Da li to meni treba? Da li treba vam? Kome to treba u stvari? Ja onda odmah bih se osvrnula i na geštalt o kome bih pričala danas. Jedan od osnovnih koncepata geštalt terapije jeste svesnost. Ajde, samo pre nego što krenemo na geštalt terapiju konkretno. Ne, nisam mislila o geštaltu baš da pričam sad, nego sam htjela samo da od te reči u stvari se osvrnem na to. Da, prosto svesnost. Svakom od nas je potrebno da nekako povećamo tu svesnost o tome kako se osjećamo, šta se događa s nama, da li smo danas uplašeni, da li smo tužni, opet pominjem, to je najčešće nekako, da li smo zabrinuti, gde se nalazimo, kako se osjećamo i gde smo u nekom našem životnom putu. Svakom je to bitno da bude svestan da li ide u skladu sa nekim svojim verovanjima, onim što on želi ili možda nastavio, ne znam sad, da se bavi muzikom ili medicinom ili ne znam čime god, zato što se roditelji bavili. Prosto, to su neke stvari čega treba budemo svesni. O tome se radi, zato pominjem svesnost. Da, a kada ste rekli da odemo kod psihijatra, dobijemo neke upute kako da se ponašamo ili tako osnove neke, dobijemo lekove, hemija nešto odradi, ali, kažete, nismo rešili koren problema. Da li se psihoterapijom dolazi do korena problema, do srži problema? Pa zato psihoterapija traje dugo i to je jedan od razloga zbog čega nekad ljudi ne žele da idu jer hoće brze rešenja. Naravno, postoje psihijatri koji su i psihoterapeuti i koji zajedno sa medikamentnom terapijom radi psihoterapiju. I to je jedna strana. Postoje naravno i psihijatri, naročito i u bolnicama, ljudi su plaćeni za to da prepišu određenu terapiju, medikamentnu, i porazgovaraju možda 10 minuta, 15, ako imaju i vremena za to, jer imaju jako puno pacijenata i oni ne mogu ni da stignu. To je jako, svi smo na bensedinima, jel' kaže, nacija na bensedinima. Pa, kaže da jeste, da. I da vam kažem jedan podatak, sad je bio doktor Gianni Francesetti, jedan psihijatar ugledni i psihoterapeut iz Rima, bio je u junu, mislim, u Beogradu. Bili smo zajedno u jednoj radionici i on im je rekao da je na zapadu 800% porasla proizvodnja antidepresiva za 15 godina. 800%. Tako da to nam govori o tome koliko je u stvari... Da. Imamo uključenje nekoga od gledalaca, već smo zainteresovali nekoga za temu. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, pozvanje. Miša, poradar voda. Izvolite, Miša. Evo, mi imamo par pitanja, ali bit ću koncizan i god mogu kratak. To se tiče psihoterapije, mnogi ne mogu to da priušte. Uglavnom, kada odete kod psihijatra, dobijete uput, on vas pregleda, mislim ne pregleda, sasluša vas nekih 10-15 minuta, bla bla bla, da vam terapiju, besedine, aporine i probezepane, da ne nabrajam, i poslije kaže dođete na kontrolu opet na 6 meseci. Ranije je bilo pre par godina ili pre par meseci da se spoje psihoterapeut i psihijatrija da važe uput. Na primjer, oni koji nisu mogućnosti da idu da plaćaju, da idu na račun zdravstvenog osiguranja, da dobiju uput i da idu kod psihoterapeuta i da se posete svoj zdravstvenom lečenju. Jer mnogi ne mogu sebi da priuštiti. Naravno, nije baš tako da jedino psihoterapeutske usluge. Pa ja tako mislim. Dobro. Je li to što ste hteli? Pa da, mislim, jednostavno, da li može da se, jednostavno, ranije je to bilo u organizaciji, dobijete uput od RFZO-a,
zdravstvenog osiguranja i idete kod psihoterapeuta i ulazimo u uput i za psihijatra i za psihoterapeuta. Iako to hvala. Je isto kod stomatologa. Da, da. Hvala vam, hvala vam. Dakle, mislim da danas nije to ja praksa. Ja ne znam kad je to bilo. Ja nisam sigurna. S obzirom da mi nemamo još uvek zakon o psihoterapiji, mislim da se jedino porodična psihoterapija sada u centrima za socijalni rad Možda je gospodin mislio na to, ili, ali ne verujem da se za to daje uput. Isto, da. To je od skoro i daje se, za to se daje uput i to je od skoro. Po nekim specijalizovanim centrima za lečenje u zavisnosti i tako dalje, to da. Ali ne znam da se ovako daje zajedno sa uputom za psihijatra i tako dalje. To prosto nisam sigurna da postoji u našoj, nažalost. A kad smo još na ovoj opštoj temi psihoterapije, dakle, rekli ste jednu interesantnu stvar, kažete psihoterapija dugo traje. Sada, to vjerovatno zavisi od korena problema, naravno, od dubine tog problema, naravno, dužine trajanja problema i tako. Ne može vjerovatno da se generalizuje. Naravno. Ali recimo da kažemo za neke lakše probleme, koliko to seansi može da reši? Pa znate šta, sad je pitanje koja je tema, na čemu radimo. I prvo nam je potrebno nekoliko seansi, jer recimo ja mogu da čujem jedno pitanje i da imam 100 nekih svojih ideja, hipoteza, kuda bih mogla da idem s tim klijentom. Ali treba ispitati, dakle, ali meni treba nekoliko seansi da bih ja mogla da znam specifično za tog klijenta koji je njegov životni kontekst. Šta je ono u stvari što je dovelo do tog simptoma? Jer svaki simptom ima smisao u našem životu. Prosto to nije slučajno i onako, i eto mi smo sad bolesni i nešto, ili naša sudbina je takva, pa eto mi smo... Ne, naravno, svaki simptom ima svoj smisao. Na nama, terapeutima, je da ga otkrijemo zajedno sa klijentom. Prosto da budemo zajedno u toj interakciji gde ćemo koristiti sve ono što smo naučili da pronađemo šta je to dovelo i da osvestimo. Opet ja pominjem, svesnost jeste osnovni koncept. Nekako da osvestimo šta je ono što se... Da budete svesni tog, dakle, problema. Šta se događa, gde se nalazimo, šta je dovelo. Ili da postanemo svesni, da osvestimo nešto iz prošlosti. Nešto što je bilo. Iako se mi, ova terapija ne zasniva na tome, to je više psihoanaliza, ali naravno da je bitna i prošlost. Naravno da je bitno šta se događalo ranije. Da li smo nekad neku nelagodu, neprijatnost potisnuli. Totaložena emocija, jel? Tako je, pa je ona sad nekako eksplodirala u vidu paničnog napada, što je najčešće. To je sad na nama da otkrijemo. Dakle, i to potiskivanje osjećanja, je li to nije, kako da kažem, lek da se izborite sa nekim problemom? Ne, to je najgore što možete da uradite. To će dakle negdje da eksplodira uvek. Pa znate šta, sva naša osjećanja su podjednako važna. Sva. I ljutnja, i tuga, i bes. Da, mi volimo više da smo srećni, raspoloženi, bezbrižni i tako dalje, ali svi znamo da to nije istina. Pre svega treba da uvažimo sva osjećanja koje mi posjedujemo i koja nam se javljaju na dnevnom nivou. Ja se uvijek setim ove pozitivne psihologije, ovih afirmacija. Ja sam dobar, ja sam lep, ja sam uspešan. Iako to čovjek možda nije sve, je li? Ili ja se ne plašim, ja nemam strah, ja sam neustrašiv, ja sam... I to je sve lepo i nekako su često i tačne te rečenice, prosto ja nemam razlog da se plašim, ja sam dovoljno dobar. To je tačno, jesmo mi svi dovoljno dobri nekako, ali mi ne verujemo u to. I koja je poenta toga ako... I pogotovo ako se čovjek onda ne trudi, ne radi na sebi, ali će onda ponavlja da je on dobar, da je on uspešan. Tako je, ali poenta toga je što ćemo onda da otcepimo jedan deo nas. E, to je najveći problem. Što mi onda otcepimo taj deo gde je strah, taj deo gde je uznemirenost, gde je tuga, gde... I šta smo onda uradili? E, onda nam se to, taj otcepljeni deo vraća u vidu simptoma. E, tada imamo panične napade, depresiju ili šta god. Prosto, mislim, mogu da budu poremeće ishrane. To je najrazličitije. Ljudi se različito adaptiraju na neke životne okolnosti, jer je svaki simptom u stvari jedna kreativna adaptacija našeg organizma. Tako da, evo, to je sa potiskivanjem. Vidite, ako šta bi bilo da nas ne boli zub koji je kvar? Kako bismo znali da treba da odstranimo bolest? Da, ne bismo znali kako da reagujemo. Kako da jeste, ne bismo znali. Ili mi možemo s druge strane, da, evo, iako imamo neki disbalans hormona i tako dalje, odemo, nama prepišu terapiju, neku, medikament. Isto je tako i sa psihoterapijom. Prosto kada postoji disbalans, tako je, u psihičkom životu,
mi onda odlazimo na psihoterapiju i rešavamo to da ponovo dođemo u ravnotežu i u balans. Mi možemo i da pijemo brufene po ceo dan zbog zuba i da anesteziramo bol. Ili antidepresive ili šta god. I šta smo onda uradili? Prvo, ostaćemo bez zuba, to je sigurno, to je prva stvar. Drugo, želudac, prvi će da nastrada, pa dalje. Prosto, vidite koje su posljedice ignorisanja bola, ignorisanja problema, ignorisanja jednog nezdravog dela nas, koji je potrebno da se u ovom slučaju odstrani, ako govorimo o zubobolji, recimo, toga sam se setila, ali prosto to je sa potiskivanjem. I onda, kada čujem ponovo, ne, ja sam dobar, ja sam odličan, ja nemam strah, ja nemam tugu, ja živim divan život, mislim, prosto realnost je, recimo, drugačija. To samo dovodi do toga da se on osjeća još gore i da u jednom trenutku prosto eksplodira na neku stranu i na neki način. Da. Da čujemo naše gledalce. Dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan. Izvolite. Htjela sam samo da pitam nešto. Imam 50 godina, zapošljena sam, normalno idem na posao, sve radim normalno. Međutim, ja već 10 godina pijem Zoloft. Malte ne ga ne prekidam, jer sam ili sebe ubedila ili je zaista tako, ali ja se sa njim osjećam normalno i radim sve što u stvari treba da radi jedna žena, zaposlena sa porodicom, sa svim. Moji problemi su mnogo, mnogo dublji, jer sam jako kao mala sa godinu dana ostala bez oca u jednoj vrlo oskudnoj porodici i to je vuklo. Tako da sam ja tek negde sa 35-40, kad sam ja saznala da ja trebam da odem kod nekog, to je bilo za mene i previše skupo i previše naporno i previše da bih mogla da se oslonim na neku vrstu psihoterapije duže. Htjela sam da vas pitam samo ovo. Ja se zaista sa tim Zoloftom osjećam normalno. Normalno radim, normalno idem na posao, normalno funkcionišem, ali sam u velikom strahu da ne smem da ga prekinem. Htjela bih samo da čujem vaše mišljenje u vezi toga. Znači, ono što je krajnje pitanje, nema šanse da idem jer bi ja trebala sad svoj život da vratim 35 godina unazad, gde je od 35-25 bilo strašnih stvari u porodici. Ne kao mene lično, ali je bilo dugogodišnjih odlazaka u bolnicu, nestanak roditelja, umiranja dece, razumete. Sad kad bi se to vratilo, to bi predugo trajalo. Da li ja kao osoba smijem i dalje da nastavim taj Zoloft kao redovnu terapiju? Hvala vam. Hvala vama. Zato ovo je više za lekara. Ovo je više pitanje za psihijatra, jeste. Da. Nekako da li treba prekinuti, da li ne. Psihoterapeut ne prepisuje medikamente. Ne, jeste. To je suštinska razlika nekako da mi ne prepisujemo medikamente. Naravno, sarađujemo sa psihijatrima. Nekada je to jako potrebno. Ja ne kažem da je uvek loše biti na nekim lekovima, pa naravno da nije. Mislim, ako je neko u ozbiljnoj depresiji, ne može iz kreveta da ustane kako dođe na terapiju. Mislim, prosto, naravno da je bitno. Ili ako neko ima takvu anksioznost da ne može da izađe napolje, ne može da, kada ima panične napade, smiri ubrzano lupanje srca i tako dalje. To su neke stvari koje se podrazumevaju, ali u ovom slučaju, naravno, ja bih preporučila da gospođa ode kod nekog psihijatra. Ja pretpostavljam da njoj neko to i preporučio kada je ona počela da pije. Pa ne vjerujem da lekovi mogu bez, da ti lekovi mogu bez recepta da se... Pa da vam kažem, danas je sve... Da. Ali, ajde da vidimo... Ja sam samo još nešto da dodam. Ja sam nekako optimista po pitanju ovoga što je rekla gospođa, da je sad to teško da vrati svih 25-30 godina unazad. Ne. Ja mislim da to može i tekako da se... Naravno, ukoliko ona sada ima vremena i novca i
volje da se posveti tome, ja mislim da je to moguće. Da to ne bi bio uzaludan posao, posao koji bi trajao toliko dugo. Ja kažem, terapija traje, u smislu da to ne može. Ali ko ima volje da radi na sebi, da pronađe uzrok? Ali naravno, nema veze što je to bilo pre 30 godina. Prosto, ja verujem da je jako važno da, ukoliko je ona zainteresovana, nekako čini mi se po ovome što sam čula, da je ona svesna raznih situacija koje su doprinele tome, da se to nekako isfiltrira, da se iznese, da se radi na tome, da se osvesti, da se, kažem, završavaju nezavršeni poslovi, kako se to i naziva u terapiji, u stvari sve te situacije od ranije, koje sada nam oduzimaju energiju. Imamo još jedno uključenje. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, poštovanje. Pozdrav vama, pozdrav vaše gošće. Ja samo s početka nisam čula da je dama psihijatar ili da li u klinici privatno, što za mene je najbitno. Mirjana Katić ode iz Zemlja. Mira Komičarka, kako rekla ste. Čuli ste preki dan i tužnu moju priču, gubitka deteta, posla i sveta. Kad dođete u neke zrele godine, ko ja 68, i kada sebe vas pitate, se probudite i kažete, ovaj život je divan, imam ruke, noge i pripameti se. Ja sam imala strašni padova, akumulirani strah od letenja je pukao kod jednog sudara, gde nisam smela da pređem ulicu. Palmotić je imala izvanredne stručnjake, doktor Ilić, koji me terao da idem da pređem po cigarete. Ja sam mislila da ću da umrem, ali sam ipak otišla. E, onda sam samu sebe prevaspitavala okretanjem srelice u glavi i za svako nezadovoljstvo je nešto pokretom ruku i nogu. Mnogi ljudi, masa ljudi to ne znaju i ne mogu. Neophodno imati svog psihijatra. Ali ne sa rečima, niski prag tolerancije. To su za mene neke gluposti. Ono što hoću da vam kažem, ovaj život je jako lep i jedan je. Pa ljudi se bore s karcinomom, zračenjem i sve žele da živi. Ako hoćeš da živiš, moraš promeniš način razmišljanja. I ono što hoću da kažem, jako bitno. Za osnovne škole, od prvog razreda, svaka škola treba da ima jednom godišnje psihijatra ili psihologa, pogotovo kod razredene dece. Ja imam unuka od 8 godina koji svojim ponašanjem tačno kažnjava jednostrano mišljenje i majke i oca i želi da se izbori za svoj status malog čoveka. Tikovi koji se javljaju ne obraćaju pažnju, ne. Dete se jedino otvori nepoznatoj osobi. On jedino nepoznatoj osobi, pa i baki ko meni koje znam s njim da razgovaram, mislim da je to neophodno, evo sad zakoni o prosveti i sve to, neophodno je da dete ima jednu kontrolu van porodice, neutralno, da će slobodno moći da ispriča šta mu smeta kod tate i mame, šta on to želi, da se ljudi dogovaraju s njim. To je meni jako bitno i tu bitku jako borim se sa čerkom, koja bi isto trebala. A da ne spominjem, pre ovih godina, prvo moje pijanstvo, kuc Pamotićeva, jer geneza nije bila dobra i nikad više, pre nego što sam postala majka. Znači, ljudi, malo razmišljajte, ništa nije crno, sve ima izlaz. Hvala vam, gospođo Miro. Evo, odlično. Hvala, dakle, da. Odlično je gospođa ovo sve sumirala. Jest. Pa očigledno, gospođa radi na sebi. Da. Nije psihoterapija jedini način da ljudi rade na sebi. Ona je očigledno dosta osvešćena i otvorena ka različitim vidovima podrške i pomoći. I naravno, pozitivne misli ja nisam isključila. Ali kod nekog one nisu dovoljne. Samo to je bitno razložiti. Prosto kada se već razvila na neki način patologija, nije dovoljno samo ostati na tome. Ukoliko smo osvestili neke šablone po kojima funkcionišemo ili kako se to drugačije zove unutrašnje radne modele, u stvari, naravno da će nam pomoći i pozitivno razmišljanje i to da je život lep kao što jeste. Kažete unutrašnji radni modeli, šabloni. Već smo ušli u polje gestalt terapije, je li? Bilo koje terapije. Da. Možemo sada da čujemo šta je to u stvari gestalt terapija, zašto se ona razlikuje od nekih drugih terapija, šta su možda njene prednosti? Da. Pa evo, ja sam već pominjala svesnost, na čemu se pre svega bazira gestalt terapija. Šta to znači? Mi treba da budemo svesni kako smo, gde se nalazimo na našem životnom putu, šta je ono što želimo i da u skladu s tim načinimo neki izbor.
mi kada nemamo mogućnost svesnog izbora, mi smo tada u problemu, da kažem, u smislu to je trenutak kada se ljudi javljaju. Prosto ja želim da smršam i iako znam šta treba da radim, ja konstantno se nalazim u tom začaranom krugu, ne mogu da izađem odatle i ja ne znam više kako da se izborim s tim. Tada na terapiji proširujemo svesnost o tome zašto uopšte radimo to što radimo, zašto ne možemo, svi znamo mi šta treba da jedemo ili da ne jedemo. Šta treba da radimo da bismo smršali? Jeste, to svi znamo. Dakle, ne postoji čarobni štapić. Da, ali što ljudi imaju problem sa kilogramima onda? Zašto, ako svi znamo to? Pa možda voli da jede, a mrzi ga da se kreće nešto, mrzi ga da trenira. I ne smeta mu njegov kilaž, super. Pa onda nek bude srećan i debel, šta? Pa naravno, ali to je skroz u redu. Ako nekom to prija, ja nisam niko ko treba kaže ti treba ideš na terapiju. Ali ako nekom smeta i konstantno se bori, on je tada u začaranom krugu, dakle ne zna da izađe. I to može da se sredi čak terapijom. Pa evo ja sad u oktobru baš pokrećem s koleginicom grupnu psihoterapiju čija će tema biti podrška u procesu mršavljenja. Podrška, kako smo, opet kažem, svi znamo šta treba da radimo, onda to ne radimo. Iako budete kombinovali to sa teretanom, sigurno ćete da smršate. To je to, da. Pa mislim, krene se od teretane i krene se od restriktivnih režima. Ali ono gde zakaže u stvari je ta emocionalna glad koja ne može da se nahrani hranom. E onda mi jedemo, konstantno smo gladni, samo se naše telo širi. E onda treba da nađemo u stvari čega smo to gladni, šta je ono što stoji iza toga. I treba se osvrnuti na to kako su emocije i hrana dospeli negde na istu liniju. Treba se setimo da beba kad je gladna najčešće, odnosno kad je uznemirana najčešće, odmah mislimo da je gladna, dajemo da jede i ako već sisa, ona je kod majke u naručiju, osjeća toplinu majke, osjeća nekako zaštitu, ljubav, sigurnost i hranu u isto vreme. A ako se setimo slatkiša, treba da znamo, odnosno da se prisetimo da je i mleko majke slatko. Prosto to je neko naše iskustvo koje mi, i onda kada smo uznemireni, često mi ćemo posegnuti, bar moji klijenti, većina, za slatkišima. Zašto je to tako? Pa nije to slučajno, nije to bez veze, bez ikakve osnove, bez ikakvog razloga. Dakle, imamo uključenje još nekoga od gledalaca. Baš smo zainteresovali gledalaca ovom temom. Izvolite. Izvolite, u programu ste. Dobar dan. Dobar dan. Pa, htio sam samo pitam, kako može se doći do gospođe, ili ja dostavim moj broj telefona vašoj pa da se čujemo, ili kako, da... Pa može ti da, ne znam... Pa može i tako, možemo i preko ovih... Mislim, moj broj telefona i na svim stranicama. Imate, dakle, Dunja Vesić, potražite, dakle, naći ćete stranicu njenu, a možete, ako imate neki problem, dakle, da ostavite vaš telefon. Može, kako god, da. U režiji. Hvala što ste se javili. Dobro, dakle, nadamo se da nekome mogu da pomognu i ovi, jeli, ovako saveti, a neko će, jeli, da se javi i da vidi, dakle, da to... Znate, donekle saveti mogu da pomognu. Negde prosto je potrebno da ja radim jedan na jedan sa svojim klijentom i u toj interakciji, sad to isto, evo, da, možemo da se vratimo na to šta je prednost geštalt terapije. U toj interakciji ja mogu da saznam puno o klijentu i da naučim o njemu, njegovom iskustvu i da ga razumem. I da... Sa tim razumevanjem njegovog možda bola i patnje koju on prošao nekada davno ili koji prolazi dan danas, sa razumevanjem simptoma koji je on kreirao danas, da mogu da mu priđem i da pokušamo da rešimo. To je neophodno. Znači, ja ne mogu nekom propisati šta on treba da radi, a on prosto ne osjeća se promašenim, kao da pričam nekom desetom. Interpersonalni geštalt je nešto što se u poslednje vreme dosta koristi. Relacioni. Šta to znači? Sve što klijent uradi na seansi, način na koji funkcioniše, od zakazivanja do uopšte funkcionisanja tokom seanse, oslikava negde način na koji on funkcioniše napolju i sa drugim ljudima. I
to je moj zadatak da vidim, da prepoznam i da polako nekako gradim jednu sliku o tome šta je ovaj klijent morao da radi tokom života, na koji način da funkcioniše da bi se izborio, da bi preživao. Jel, svi mi nekako se borimo od rođenja, pa nekako imamo, zavisi neko je u jednom, neko drugom kontekstu, u porodici, ovakvoj ili onakvoj, i prosto gledamo koji je najbolji način da se adaptiramo. Ukoliko, moram da gledam šta je figura za klijenta. To je jako bitno. Dakle, mi, kod nas znači, su figura i pozadina bitni elementi. Figura s kojom klijent dođe neka će biti kada hodam ulicom, sam, sama, mogu i hoću da padnem. Ili figura će biti nekad gojaznost. Ili obsesivno-kompulsivni pokreti, zaključavanje konstantno 5 puta i otključavanje pre nego što izađemo iz kuće i tako dalje. To je figura. To klijent donese. A moje i naše je da istražimo pozadinu. Znači, mi krećemo od figure, ali moramo da obuhvatimo to i da nekako potkrepimo pozadinom, da bismo u stvari našli kontekst za simptom koji se javio u stvari smisao tog simptoma. Kada otkrijemo smisao simptoma, simptom više nema potrebe da postoji. Isto kao za zub. Kada otklonimo kvar, nema mesta bolu. I to je prosto tako. Dakle, kada čovjek osvesti, dakle, to tako šta je... Ne samo kada osvesti, kada uvaži zašto je bilo važno da kreira neki simptom. Mi ne treba da budemo, kako da kažem, ne treba da odbacujemo taj simptom kao nešto loše. Vidite, anoreksija je, recimo, smrtonosna bolest, psihička. Ali anoreksija u datom trenutku jednoj devojci, recimo u tinejdžerskom dobu, puno pomogla da preživi. Na koji način? Tako što, recimo, često su devojke koje su razvile anoreksiju imale vrlo agresivne, kontrolišuće, intruzivne majke. Koja kaže, ti ćeš biti takva kakvu te ja zamišljam ili nikakva drugačija. I onda ona nema nikakvu kontrolu, naročito u tinejdžerskom dobu kada mi imamo potrebu za povećanom autonomijom, nezavisnošću i tako dalje. Prosto nama je potrebno da opet budemo malo i odrasli. Tada prosto razvijamo kontrolu unutar svog tela. I onda kažemo, ništa neće ući u mene. To je sad nekako metafora za ono što dolazi u vidu, mi to zovemo introjekti, uverenja, vrednosti od strane roditelja, da mi moramo to da prihvatimo. I onda kaže, ne, neću ništa primiti u sebe, imam kontrolu makar nad svojim telom, ako nemam nigde. Tako da ta anoreksija nekad bila jako važna. Da, sada je možda ugrožavajuća i to je znak da treba da radimo. Ali moramo da uvažimo to da nas je ona nekako spasila, možda naš neki psihički život u nekom smeru da možemo da razvijemo svoju, ono što se i radi u adolescenciji, nekako svoju autonomiju i nezavisnost. Da, ali kad kažemo gestalt terapija, ja sad kao laik znam za psihoanalizu, dakle da je to jedna dubinska terapija, da se ide u neke dubinske uzroke, detinjstvo, odnosi porodični i to. Ali šta je gestalt? Čisto da razumeju ovaj gledalci. Psihoanaliza, recimo ključna razlika je, da pođemo odatle prosto, klijent leži, to smo vidjeli po filmovima, leži negdje sa strane, terapeut ima svoj papir, piše i sluša. U terapiji, gestalt terapiji, mi sedimo ovako, evo kao vi i ja. Kontakt je jako bitan za nas. To je suštinski alat koji mi radimo. Kako? Ja sam sad pominjala, otišla sam na anoreksiju, malo sam skrenula, ali ono što sam zapravo htjela da kažem jeste da ono što je figura za našeg klijenta, mi moramo da obratimo pažnju. Ako ste narcisoidni, vi ćete odmah da primetite luksuzni luster koji je tu ili sliku od poznatog umetnika. I to će vama biti jako važno u toj prostoriji, to ćete prvo primetiti. Ili statusne simbole i tako dalje. Koji je to terapeut kod koga ja idem, da li on, kakvo mjesto zauzima u društvu, to znači da sam ja poseban i hrani svoju posebnost. S druge strane, ako ja prosto samo pružim ruku da se pozdravim s svojim klijentom, a on, vidim, nekako ne odreaguje dobro na to, ja naravno uzimam to u obzir, prosto razmišljam o tome šta je to što se dogodilo i dalje u tom, kroz prizmu toga posmatram sve što se događa. Kažem, od ulaska do samog kraja i najčešće će klijenti koji su imali traume, zlostavljanja, napuštanja, zanemarivanja i tako dalje, prosto osjetiti strah od
mene kao nepoznate osobe. I to je nešto što meni govori o njegovom iskustvu. Dakle, ja već krećem od ta terapija, počela već od telefona. Prosto to su sve za mene značajne činjenice. Tada ja to vratim u vidu, mi smo preuzeli tu reč feedback i sad to koristimo nekako svi, bar u profesiji, ali u vidu jedne povratne informacije o tome šta vidimo. Fenomenologija, još jedna stvar koja je usko vezana za geštalt. Znači, fenomenologija. Šta ja vidim, šta prepoznajem i to je ono što je sada i ovde. Dakle, mi se ne baziramo na prošlost, ne idemo, naravno, prošlost je neizostavan deo nas, ali ne stavljamo akcenat na prošlost, nego na ovo što se događa ovde i sada. Da. Evo, to je, da. U redu, da čujemo. Mislim da imamo još nekoga na vezi, ukoliko nas nije napustio. Da, malo smo se raspričali. Da, otišao je. Dakle, gledalac, ali nema veze, mi imamo dosta, jeli, tema. Gledalac je malo nestrpljiv. Ono što sam ja, da, ono što sam ja pročitao na vašem sajtu, dok sam se pripremao za ovu emisiju, kažete stvaranje navika ili ispravljanje nekih loših navika. Dakle, i to je moguće. Svako od nas ima neke navike i nekada se čudi ili zavidi nekome kako je neko disciplinovan u nečemu. A to je moguće, jeli, stvoriti? Pa jeste, evo... Ono što je, ono što je bitno kada hoćemo da steknemo dobre navike, mi treba da znamo da to treba da budu mini navike, male navike. Dakle, ne da imamo nerealne ciljeve. Znači mali korak po korak. A opet zašto? Opet se vraćam na emocije. U geštalt terapiji je prvo iskustvo, emocije, telesno. Šta mislite? Šta je gospodar, a šta je sluga? Um ili telo? Šta od toga je gospodar, a šta sluga? Valjda um, jel? Pa nije, to svi misle. To svi misle. A znači, ono um caruje, snaga klade, valja. Ako se bude, ako se razbolite večeras, padnete u postelju, kako je moguće da ispoštujete sve obaveze koje ste sutra isplanirali i racijom svojim zamislili? Nema šanse. Prosto, ukoliko smo krenuli da obavimo neki posao i krene da nam... krene srce da nam jako kuca, da nam se znoje dlanovi, da nam se tresu noge i hoćemo da padnemo. Ko tu caruje? Pa valjda sad telo, jel? Pa telo uvek. Nekako to je ono što nas vodi, samo što mi nekako se zavedemo, mislimo da možemo racijom... To je ono što ja kažem, ako znamo šta treba da jedemo ili ne treba da jedemo, zašto to ne radimo? Evo, to je odgovor na to pitanje. Zašto ne radimo to što nam racio kaže? Nije to baš tako jednostavno. Za mene bi onda geštalt terapija bila vojska. Ja sam u vojsci bio jako disciplinovan. Svako jutro sam nameštao krevet i to sam posle vojnog roka praktikovao nekoliko meseci, ali se ta navika izgubila. Pa evo. Kada sam morao to da radim, radio sam. Sad postoje, naravno, to su sad neke dubinske stvari u kojima govorimo, rad na emocijama, što jeste pozadina svega. Ono što je važno, ako govorimo o nekim koracima, konkretnim, naravno i to je deo geštalt terapije, iako ne vezuju to toliko za geštalt terapiju. Recimo, ako hoćemo da počnemo sa vežbama dan, počet ćemo tako što ćemo uraditi jedan čučanj u toku dana. Samo jedan. Neko će reći to je besmisleno. Ali to ćemo da radimo 66 dana, dok poruka iz mozga, iz korteksa, ne dođe do naših mišića i do našeg tela i do potrebe automatske da... Prvo, kad ustanemo, to uradimo. Ali ono što je bitno jeste da to radimo, jel postoji ta neka brojka od 66 dana, i da možemo u svakom momentu da uradimo, zato je ona mini. Da taj čučanj možemo uradimo i bolesni, i kad smo u žurbi, i kad se vratimo, i na poslu, i kad je loše vreme, i kad je toplo, i kad je vruće, znači uvek. Jer je to osnovno pravilo, da ne preskočimo. E onda mi imamo iza sebe 66 dana kada znamo da prosto smo svesni da smo vežbali. Da smo mogli svaki dan to da uradimo. E onda ćemo da povećamo, jer ne možete ništa sa negativnim osjećanjima. Sad treba to da radiš, a meni teško, ja ne mogu i prosto nema tu uspeha. Ovako gradimo samopouzdanje. I kažemo, pa ja to mogu. Ako sam mogao jedan, mogu i dva. I za sve to vreme polako telo dobije informaciju. I koliko radimo po dva čučnja onda, ako ćemo isto 60 dana... Dobro, naravno, to ste u skladu sa vašim potrebama. I onda tako za jedno 10 godina ćete stvarno da krenete da vežbate. Tako je. Bolje ikad nego nikad. Šalim se, nije baš tako. Prosto svako poveća to u skladu sa svojim potrebama. Tako je moguće tim mini koracima, moguće da se stvore navike. Ili da se promene neke loše navike. Mini koraci su jako bitni upravo zbog toga da bismo gradili samopouzdanje i osjećaj uspeha.
Dakle, mogu to. Vidi, nisam preskočio ni jedan dan. Nema veze koliko je to, ali nisam preskočio. To je jako važno. E, onda nekako vidimo, aha, ja to mogu, ajde sad ću više. A za sve to vreme, kaže, mi gradimo polako automatsku potrebu za time. Znam nekoga koji je možda već sada počeo da radi čučnjeve. A šta je ono zbog čega najčešće dolaze klijenti kod vas? Pa evo, u posljednje vreme, ja sam pominjala već gojaznost i te probleme vezane za ishranu, ali panični napadi. To je recimo kod mladih ljudi posebno. Naravno, uvek su gubici, žalovanja, nešto što je dolazi od spolja i nešto što uzrokuje našu patnju. Ali recimo panični napadi često danas uznemiravaju ljude koji misle... A što to su napadi panike bez nekog ili objektivnog razloga? Tako je. Znači, ako sada je negde teroristički napad, mi smo... U stvari bio je, čini mi se, u Torinu ili negde nije bio teroristički napad, nego su... Neko je nešto rekao, oni su pomislili da je napad u sred neke... Da li pre toga bio neki napad par dana i onda su svi bili pod tenzijom i onda je nastala prava panika. E, to je ono što se događa na nivou našeg tela. Pa su se izgazili, pa su se izubijali tamo i svašta je bilo. Prosto zato što su poverovali da su ugroženi, da im je život ugrožen i počeli su svi da beže sumanuto. To je ono što se događa na nivou našeg tela kad isto tako nema opasnosti. Kada se desi panika i strah bez razloga. Tada je bitno da kada... U stvari, najčešće ljudi dođu od lekara. Oni su već bili kod lekara ili u hitnoj pomoći i tako dalje, jer su u jednom momentu misli da će se ugušiti, da će pasti, da imaju problem sa srcem, da nešto nije s njima u redu, da lude i tako dalje. To su sve strahovi paničnog napada, da ćemo umreti, da ćemo poludeti, da će se nešto katastrofalno dogoditi. A mi samo sedimo ovdje i sve je mirno. I ja imam taj doživljaj. Oni odu onda kod lekara, oni kažu nije ništa, sve u redu. Sa vama je sve u redu. Ili da neki lekić onako da to hemija ispravi. Da se malo smiri, tako je. Ali s vama je sve u redu. I onda možete ići kod nekog psihologa i psihoterapeuta, probajte, evo, vi ste dobro. E, tad mi dolazimo do toga, ja znam da neću umreti, ali imam strah od toga da ću umreti. Šta se tu događa? Često u posljednje vreme napad panike nazivaju i akutni napad usamljenosti. Šta se događa? Nekako suština, evo vi ste politikolog, suština tog pokreta jeste kada prelazimo iz tog oikosa u polis. Opet, šta to znači? Kada, recimo, polazimo iz naše kuće, iz našeg doma, tamo gde smo sigurni, tamo gde je sve jasno i podrazumevano. Mi kad kucamo, kažemo ja sam, ne predstavljamo se nikom, ne moramo ništa da... Sad idemo negde u nepoznato. I sada, da, idemo u nepoznato gde se ne podrazumeva sve to. Prosto mi ne znamo šta da očekujemo. Jesi imala klijentkinju koja se preselila u drugu zemlju, koja je ostavila sve nekako ovde i tamo sad gradi sve iz početka. I ona meni kaže, ja se osjećam kao da ponovo počinjem da hodam, da govorim, da je kao da uopšte nemam tlo pod nogama. I u stvari događaju se panični napadi kad je sama, najčešće zato što je fali ta podrška. E sad, to je opet kažem, spoljašnji neki faktor koji je uticao na pojavu, ali najčešće su razvojni faktor. Naročito danas, kad nekako porodica kao institucija nije toliko snažna, ljudi u 24, 5, 6 godine i ne misle o tome. Prosto čekaj da prvo smislim šta ću, kako ću, profesiju i da se osiguram, pa ću tek onda da mislim o porodici. I onda nemamo sigurnost, nemamo bazu. Kada prelazimo sa jednog na drugo mesto, nama je važno da napravimo u toj tranziciji da imamo neku sigurnost. Ako ta tranzicija predugo traje, mi se prosto tu izgubimo, da kažem, i fali nam zaštita. Porodica to više nije, mama i tata to više nisu, ne mogu da budu kao što su nekada bili, a mi još uvek nismo stvorili novo tlo i novu podlogu. Bilo šta da je to, da li je to nova porodica, da li je to novo mesto gdje ćemo... Prosto, za svakog je to negdje individualno, ali potrebno da svako od nas ima bazu i taj ground, kako mi opet zovemo, da nas drži. I zanimljivo je da često ljudi sa paničnim napadima negiraju potrebu za drugima i potrebu za zaštitom. To nekako meni ne treba. To je ono zapadni čovjek, zapadna civilizacija. Sam sebi sam dovoljan, jel?
a onda oni proizvode tu usamljenost, pa proizvode 800 puta više antidepresiva, pa onda leče usamljenost i to je taj krug u stvari. Znači, mi smo bića kontakta i bića razmene, mi ne možemo sami. A upravo taj, mislim, metafora nam govori o paničnom napadu. Mi tada se najčešće plašimo da ćemo umreti, da će nam se nešto desiti, da ćemo biti sami. Tada to niko neće stići da vidi, da niko, recimo na ulici koja je prometna, niko neće proći vidjeti da smo mi pali. To su ti strahovi. U stvari, šta nam to govori? Da ćemo biti sami i da će nam se nešto dogoditi, da nemamo nikog, da smo bespomoćni. I to je tema na kojoj radimo. Da. I dobro, sada sve češće čujemo, kaže, ne znam, poremećaj anksioznosti. Šta je to anksioznost, dakle? Da. To je, evo, recimo, panični napad je najčešće, anksioznost obuhvata mnogo toga i dosta je široka. Mi govorimo dosta o tome, ili anksiozan sam ili depresivan sam, to svaki dan čujemo. Sad je pitanje šta je... A to nije isto, je li? Pa naravno da nije, naravno da nije. Evo, recimo, panični napad je najčešći deo nekako anksioznosti i to je jedna uznemirenost, onako generalno rečeno, pošto je jako široko, jedna uznemirenost koja... jedno uzbuđenje koje je prekinuto. Ja sam, recimo, jako uzbuđena, želim nešto da kažem, da se javim negde i to uzbuđenje u meni raste, osjećam srce kako lupaju, ali ja to ne uradim i u tom momentu nekako sva ta energija mora negde da se vrati, recimo da u vidu paničnog napada, te uznemirenosti, lupanja srca i tako dalje. To je prekinuto uzbuđenje, to je osnovna definicija anksioznosti. A opet kažem, ono što je, dakle, to je ljudima ili... razumljivije, dobro, uzrok sad je individualno. Da, da. A isto tako za depresiju kažemo, ja sam depresivan. Mislim, svi smo mi nekad depresivni i to je potpuno u redu, to je normalno. To je depresivno stanje, to je adaptivna depresija. Znate, ako smo imali neki gubitak, mi moramo da se povučemo malo, da redefinišemo sva neka uverenja naša i uopšte život bez te osobe ili bez toga nečega. I to nam je potrebno da bismo ponovo, da bismo se zaštitili u okviru te svoje membrane, našli neku stabilnost. To je kao ona priča sa zubom onim pokvarenim, dakle, na početku. Pa negde, da, možemo da nađemo ovaj sličnost i tek onda idemo među svet. Dakle, tek onda kada smo prošli taj deo adaptivni, da se adaptiramo svemu što se dogodilo. Da, tada ćemo se isključiti iz nekih aktivnosti od ranije, ljudi će primetiti da smo drugačiji i to je u redu dok traje i dok ima tu funkciju. Kada već postane fiksirana, to zovemo fiksirani geštalt. To je već vreme da se pozabavimo time i da neki pokazatelj da je to preraslo u poremećaj. Dakle, nije svaka depresija alarmantna i nije svaka depresija za reakciju ili za neko lečenje. Naravno, apsolutno. Ali ukoliko duže traje, onda ljudi treba da se jave. Onda potrebno je potražiti pomoć. I to je ovaj neki simptom. Mislim, mi to vidimo i osjetimo i od strane drugih ljudi i tako dalje. Nekad se mi baš dobro osjećamo u tome što smo se povukli, jer nam je to potrebno. Ako su se desile neke velike promjene u našem životu, važno nam je da se povučemo, da vidimo šta i kako sad. Sada je drugačije. Kako ću sada delam napolju, znači vratim se, vidim šta se događa i to je neophodno. Da vam kažem, pa to je... Bez toga mi ne možemo funkcionišemo. Mislim, na istoku meditiraju. Mi to nemamo. Mi danas samo bežimo od sebe. Da, dakle, mi nemamo meditaciju, ali meditaciju možemo da zamenimo. Ajde da čisto gledaocima damo neke savete za malo ispunjeniji i zdraviji život. Dakle, čime mogu da zamene tako meditaciju, a nešto što još nije eskaliralo toliko da moraju da potraže pomoć psihoterapeuta ili psihijatra? Da li su to šetnje neke? Opet je to individualno. Ali da, to mogu da budu šetnje, može da bude bilo koji sport, može da bude joga, može da bude upravo te neke jutarnje vežbe, može da bude meditacija. To je zaista... Čitanje, dakle, ali sve zaista ono što čovjeku prija. Da, da, opet vam kažem, čitanje će nekome prijati da bude sa sobom, nekoga će da odvuče od sebe i sopstvenih sadržaja. Da. Svakako, ono što sigurno nije, to su televizor, laptop i telefon. Znači, to nas definitivno odlači od naših sadržaja. I a nije ni alkohol rešenje za probleme? Pa naravno da nije. Naravno da nije. Da. Dobro, mi smo se evo približili kraju ove emisije. Sada idemo na vesti i poslušajte malo, jeli, savete Dunjine. Oslušajte svoje telo, slušajte šta svoje vam telo, to je jeli, govori. Tako je, tako je. Idemo da pogledamo vesti i sutra se vidimo ponovo na ovom mjestu.